U današnjoj epizodi pokazat ću vam kako da napravite nadzemni permamodel. Zapravo radimo zajedno nadzemni permamodel korak po korak. Permamodeli su direktni komposteri. Zapravo uz pomoć permamodela proizvodite vlastitu hranu reciklirajući kompletan organski otpad koji se nalazi u vašem okruženju. Ja ću vam usput, uslojavajući ovaj permamodel, davati tačne instrukcije šta možete da iskoristite i gde možete da nađete alternativu eventualno za vaš organski otpad. Dakle, vi sada koristite ono što se nalazi u vašem okruženju. Ja ću vam pokazati šta ću ja iskoristiti. Nadzemni permamodeli se postavljaju na ledini. Ne treba vam obrađena površina, već bukvalno travnjak koji se nalazi ispred vaše kuće ili neka stara livada na kojoj želite da postavite vašu baštu. Dakle, idemo bez obrade zato što se nadzemni permamodeli uslojavaju na poseban način. Samim tim vam ukazujem na postojanje epizode koja se zove nadzemni i podzemni permamodeli da biste mogli da uočite razliku. Ja sam izabrala upravo ovaj komad bašte s obzirom da je moja bašta kompletno pod permamodelima. Imam samo ovaj prednji komad bašte, u pitanju je ledina, dakle travnjak na kome ću sada da vam pokažem korak po korak za postavku permamodela. Sada kada ste izabrali komad bašte ili nekakvog travnjaka gde ćete postaviti svoj nadzemni permamodel, sledeći korak jeste parcelizacija. Da biste odradili parcelizaciju potrebne su vam ovako nekakvi mali kolci. Možete bilo kakve štapove da iskoristite jer tu vam neće stajati ovi štapovi dugo. Tu nastaje i prva zabluda. Da li permamodeli moraju da budu ograđeni kao što sam ih ja ogradila crepovima? Odgovor je ne. Ja sam ove crepove iskoristila. Nisu vam potrebne nikakve daske, nikakve ograde, jer svi moji permamodeli su zapravo bez ograde. Svaki put kada sam stavila ogradu, htela sam da recikliram. Zapravo, htela sam da iskoristim neki materijal koji mi je ostao. Dakle, sada kada smo to rešili, permamodeli se prave bez ograde na samom travnjaku, kada govorimo o nadzemnim permamodelima, i ovi štapovi koji ću sada postaviti mi služe samo kao nekakav orijentir gde ću zapravo da radim uslojavanje. Oni mi služe kao nekakav okvir gde ću ubacivati materijale. Jer permamodeli se slažu jednako kao komposteri. Pre nego što uradim samu parcelizaciju moramo da rešimo dve stvari. Kao što vidite, pored se nalazi jedan permamodel. Kolika je obavezna udaljenost između dva permamodela? Minimalna je 50 cm. Zato što vi morate da se krećete i da radite između tih permamodela. Ako stavite nekakav uži prostor, imat ćete otežavajuće okolnosti za rad, jer permamodeli su živi sistemi koji često znaju na početku da padnu s jedne i sa druge strane. Idealno bi bilo da stavite metar, ali optimalno je 50 cm. Druga stvar koju moramo da rešimo je koja je optimalna širina permamodela. Sve one šablone koje vidite na samom kanalu su urađene po širini od 1,20 m, ali vi ne morate da imate obaveznu širinu 1,20 m. Recimo, projekti motivacione biobašte koji se sastoje od permamodela se rade i sa 50 cm i sa 30 na nekim mestima, jer ono što je najveća prednost permamodela, mogu da imaju različite oblike, različitu širinu, onako kako se vama uklapa. Meni su recimo tako divni permamodeli od 50 cm širine, gde može da se odradi jako dobra dinamika u kombinaciji biljaka. Zatim, jako su lepi okrugli permamodeli koji se mogu smestiti bukvalno svuda po ćoškovima. Pa recimo, ako imate neki ćošak, neki trougao u svom dvorištu za koji ne znate šta ćete, napravite permamodel i tu možete svašta da posadite. Ja ću sada raditi permamodel po školskoj širini 1,20 m, ali kao što sam rekla, vi možete da radite po širini koja vama odgovara. Samo nemojte da ih radite šire od 1,20 m, jer to zaista nije praktično kako ćete prilaziti biljkama s jedne i sa druge strane. Evo, ubala sam 4 štapa i to je sasvim dovoljno. Ne treba vam nikakva špaga, nikakav okvir, odmah radimo uslojavanje. Ono što prvo stavljamo na sloj trave, odnosno na sam travnjak, jeste kabasti sloj. Za nadzemni permamodel vam je obavezan kabasti sloj i kabasti sloj može da bude bilo šta u vašem okruženju. Recimo, ja čistim ostatke bašte, imam ovde ostatke patliđana, suncokreta indijanskog, kukuruza. Izvadila sam brokule, evo sada ćete vidjeti.
brokule zajedno sa korenom i sve to slažem dole. Na samo dno, kao što sam rekla, ovo su direktni komposteri. Kada radite komposter morate imati drenažni sloj i ovo je na neki način taj drenažni sloj. Ali najčešće pitanje koje se postavlja u učionici, šta da rade oni koji nemaju kabasti materijal, dakle ne mogu ga nigde naći. Alternativa je da na dno stavite eventualno slamu, eventualno piljevinu, borove iglice ili da idete čak bez kabastog sloja, ali da vam taj sloj sena bude deblji, dakle nekih 15 cm. Možete krenuti u startu sa senom. Kabasti sloj stavljate ne više od 10 cm, nemojte da preterujete s njim. Kao što vidite, samo da na neki način napravite nekakav pod ili neki mozaik od grana na samom travnjaku. Po onoj šemi koja je objavljena u epizodi Nadzemni i podzemni permamodeli, ono što nam sada sleduje jeste sloj trave, dakle sveži otkos. Trenutno retko ko ima sveži otkos. Zapravo, ja u ovoj epizodi želim da vas naučim da se opustite i da razmišljate o vlastitim resursima. Zašto nam služi taj zeleni otkos? On nam daje potrebne enzime za razlaganje. Dakle, umesto zelenog otkosa možete da stavite recimo lišće. Ja ću konkretno sada da upotrebim jabuke iz svog skladišta. Zeleni otkos takođe služi da napravi nekako ravniju površinu, da popuni malo ove rupe, jer kada stavimo kabasti sloj i zeleni otkos, mi smo napravili temelj za izgradnju permamodela. Zamislite da gradite kuću. Imate temelj, iznad njega gradite kuću. Dakle, seno, stajnjak, seno su nam kuća iznad ovog temelja. Sada kada sam napravila ovaj temelj, sledeći prvi sloj je sloj sena. Sada se postavlja pitanje šta je sa onim ljudima koji ne mogu da nabave seno, nego moraju recimo da nabave slamu, jer ima baš tovane u čijem okruženju je prosto nemoguće nabaviti seno. Bez problema možete koristiti slamu. Koja je razlika između sena i slame? Seno se brže razgrađuje i dobit ćete zaista jednu jako dobro humificiranu gredicu do kraja sezone i potrebno je samo jednom staviti aktivator. Slama se sporije razgrađuje, ali i nju je moguće razgraditi uz upotrebu aktivatora. Dakle, ako pravite permamodel od slame, minimum 3 puta morate upotrebiti aktivator da biste ubrzali njenu razgradnju. Ako usput koristite tekuće biljno đubriva na bazi azota, recimo kopriva, bagrem, detelina, vi na taj način ubrzavate njenu razgradnju i slama će stići seno. Dakle, nemate problem oko izbora resursa. Prvi sloj sena je gotov. Sada na ovaj sloj sena treba da stavimo stajnjak i u stajnjak ono što imamo. Zapravo, stajnjak vam je neka vrsta aktivatora. Stajnjak vraća azot koji će potrošiti seno kod razgradnje. Dakle, nemojte da mislite da taj stajnjak koji stavljate će biti taj koji će hraniti vaše biljke. Vaše biljke u celini hrane permamodeli zato što je to organska materija koja se raspada. Dakle, to je jedna od osnovnih zabluda. Vaše biljke se na početku hrane u tunelima i gnezdima. Permamodeli su zamišljeni kao saksije u kojima su biljke posejane u posebnim punjenjima. To su ona punjenja koje posebno radimo i o tome ću pričati. U tom sistemu se rade dva procesa. Proces razgradnje permamodela i proces negovanja biljaka. Permamodeli koji na sebi imaju žive biljke se brže razgrađuju zbog mikroorganizama u predalu korena. Dakle, po tome su oni specifični i po tome su zapravo permamodeli trag biljke posebni, zato što radimo prvo direktno kompostiranje, nema nosanja komposta i otpada do kompostera i nazad. Drugo, odmah, sada ih uslojite, odmah ide setva tih vaših permamodela, samo treba zaliti aktivatorom, o tome ću pričati. I treće, radimo dva procesa. Naše biljke rastu, permamodeli se razgrađuju u jednom momentu, permamodel počinje da hrane biljke. Zato je tema stajnjaka vrlo bitna. Možete da koristite stajnjak, on vam je samo aktivator i možete da koristite ujedno i granulirani organski stajnjak koji se prodaje u apotekama. Dozu ću vam dati i za jedno i za drugo, zapravo se vrlo lako pamti, na metar dužni, dakle podrazumeva se 1,20 m širine, 3 lopate bilo kog stajnjaka ili 3 šake granuliranog stajnjaka. Na stajnjak možete da stavite organski otpad, piljevinu,
pepeo, šta god imate od toga. Ako nemate ništa od toga, idete bez toga. Dakle, cilj je da reciklirate, odnosno kompostirate ono što imate u vlastitom okruženju. Ja ću sada da stavim kuhinjski otpad. Sada sam poslala i pepeo preko permamodela. Permamodeli uvek mogu da dobiju određenu količinu pepela zbog blagokisele reakcije dok se ne razgrade. Postoji veliki broj kultura koji vole pepeo, o tome imate epizode. A drugo, pepeo pojačava, osim što je hrana, pojačava mikrobiološku aktivnost u samom permamodelu. Iznad stajnjaka kuhinjskog otpada pepela stavljam ponovo 10 cm sena. I to je to. Permamodel je uslojen. Sada kada ste uslojili permamodel, potrebno je da ga zalijete aktivatorom i to pitanje ćemo rešiti. Aktivatorom zalivate permamodel pre setve ili možda nakon setve, praktičnije vam je nakon setve. Recimo kada obavite setvu, tada svakako treba da zalijete svoj permamodel, odnosno da zalijete sve ono što ste posijali. Ujedno, neka to zalivanje bude aktivator. Možete da napravite bilo koji aktivator, imamo jako mnogo recepata na kanalu. Ovo u mojoj ruci jeste aktivator od surutke, 10 litara vode, litra surutke, 5 kašika šećera i 3 lopatice stajnjaka koje se tu pomešaju ili 1 šaka granuliranog stajnjaka. Dakle, ja ću to sada da zalijem, zato što ću vrlo brzo raditi setvu, ali vi to možete da uradite i nakon setve. Sada kada ste sve ovo odradili, vi ste spremni za setvu i sadnju u permamodelima. Savetujem da pogledate epizodu nadzemni i podzemni permamodeli. Ovo je nadzemni permamodel, zato što se setva radi u gnezda i tunele. Brzi uzgoj koji ćemo snimati ove godine će biti u setvenim gnezdima, jer se to ispostavilo kao vama praktičnije. Dakle, bukvalno pravite gnezda, ne treba da dođe do stajnjaka. Zapamtite, hrana za vaše biljke nalazi se upravo u ovoj kanti. Dakle, u jednu kantu napravite mešavinu zemlje, komposta, đubriva 3:2:1. To vam je školska receptura, zapravo u našoj učionici možete da mi postavljate pitanja na tu temu, šta imate od resursa, ja ću vam odraditi recepturu. Ovo je školska receptura, jer upravo u mojoj ruci jeste hrana za vaše biljke, za ove prve biljke koje sejemo. Napravite gnezdo, šaka zemlje, recimo sejemo grašak, 8 zrna graška, preko toga šaka zemlje i vi ste obavili setvu. Dakle, mi pravimo gnezdo, stavljamo šaku mešavine, zemlja, kompost, đubrivo, stavljate biljku kod presadnje, pogledajte epizodu, ili seme, preko toga ponovo šaka mešavine i to je upravo ono što će hraniti naše biljke dok se naš permamodel ne počne razgrađivati. Permamodeli su samo prelazna faza od jednog nadzemnog izgleda do no-dig sistema. No-dig sistem je proces. Da biste došli do pravog no-dig sistema, a to je kompost na samoj gredici, morate da krenete od nečega. U pitanju su permamodeli. Oni mogu biti nadzemni ili podzemni. Dakle, ja sam sada postavila permamodel koji je visok, ali ako vidite iza mene nema više tako visokih permamodela. Ja sam godinama u ovom sistemu i ja sam došla do no-dig sistema. Najčešće pitanje koje mi se postavlja na konsultacijama je zašto su moji permamodeli bukvalno kao zemljane gredice niski? Zato što sam ja došla do svog cilja. Došla sam do komposta na samoj gredici. Nije cilj da stalno radite uslojavanja. Cilj je da dođete upravo do toga da rukama možete da sadite u vlastitom kompostu. Da biste ovo razumeli, pogledajte epizodu direktno kompostiranje, a sada hoću da vidite rezultate. Često to su rezultati svih naših baštovana. Kompost na samoj gredici, to je ono što mi je trebalo. Za sve vas koji želite da vam opišem sve ove slojeve i da imate u pisanoj formi negde sačuvano, pisat ću u najnovijem nedeljniku, broj 17. I za sve vas koji se još uvek niste prijavili za naš nedeljnik, podsjećam vas da se prijavite i popunite link koji će biti postavljen u komentaru ove epizode. Podsjećam vas, nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vaše e-mail adrese.